U narednom periodu radit će se na rekonstrukciji zgrada Centra za socijalni rad, Ustanove kulture Remizijana i Doma zdravlja. U Beloj Palanci, zahvaljujući donaciji Kraljevine Norveške, biće zamenjena i celokupna vodovodna mreža. Mi smo aktivni u svim programima prekogranične saradnje. Bili smo dosta aktivni program Evropski progres, koji se posle podelio na dva programa EU Pro i SIS Pro. Tu je novi program Norveška za vas. Pre nekoliko dana smo dobili te sertifikate i Bela Palanka će negde, ajde, od jula avgusta biti jedno veliko gradilište. Bićemo aktivni u narednom periodu i ono što želimo, evo, da najavimo, da ćemo verovatno u sredu na sednici skupštine doneti neke odluke oko dodeli priznanja. Na taj način zahvalit ćemo se i stalnoj konferenciji gradova i opštine koja je uz nas već dugi niz godina, ambasadi upravo Norveške i još nekim ljudima koji su dali puni doprinos za pre svega ekonomski razvoj naše opštine. Prema njegovim rečima, na osnovu inicijative lokalne samouprave, u planu je otvaranje novih radnih mesta sa ciljem daljeg razvoja opštine. Intenzivni su pregovori oko dolaska još jednog ozbiljnog investitora i otvaranje fabrike, aktiviranje jedne brownfield lokacije i konačno aktiviranje naše industrijske zone Murice 1. Pregovori su intenzivni i otprilike naredne nedelje očekujemo neko zvanično pismo namerama, može i neko potpisivanje memoranduma, ali o tom potom. Mislim da smo na dobrom putu i ono što smo i obećali našim građanima, to je da do kraja 2020. godine otvorimo još 500 novih radnih mesta i time taj nivo nezaposlenosti dovedemo na ispod 10%. I ovog leta opština Bela Palanka pripremit će bogat kulturno-umetnički program za turiste. Centralne manifestacije biće Dani Banice i međunarodne folklorne igre. Miljković očekuje da obore sve rekorde po broju posetilaca.